sećam jednu priču. Znaš ko je bio Rockefeller? Najbogatiji čovjek na svetu. E, gledaj sad ovo. On je kad bio klinac, bio klošar, brate, kod ti. I ja, jebiga. Pazi, njemu Keva da jabuku. Keva, sine, on je proda. Proda Kevu. Ne, brate, proda jabuku, jebiga. I kupi dve jabuke. I njih isto ne pojede, nego i njih iz glanca, brate. I proda opet tamo u razredu, u ovim ortacima. Kapiraš? I kupi, sine, džak jabuka. I? Šta je posle bilo? Pa, znaš šta je bila, sine? Umro mu neki rođak, vrati, ostavio mu bilion dolara. Razumeš poentu, mislim, priča? Pa znači, džaba se mučiš ako te ne usere? Ne. U stvari, da, je, tačno je, jebiga, znaš, mislim, ako te usere, usreće te ovde. Kapiraš? Mislim, ovde. Pa ne mislim ovde, bukvalno, jebiga. E, hvala ti. E, čime se vi bavite? Gajimo jabuke, vrati. Zlatni delišez, bre. Kakaj je obomar. Pandur, brate, ti živi zdrav. Pub. Te ukenjaće te ovde, kapiraš? Kako ovde, bre? Ovde, Marco.